Dragi slušalci, razgovaramo sa Goranom Filipovićem, srpskim imitatorom velike pop zvezde Michael Jacksona. Gorane, ćao. Ćao. A reci mi, zašto baš Michael Jackson? Počelo je kao ljubav prema plesu, pa prema muzici i na kraju, pretvorilo se u jednu lepu imitaciju. Kao mali počeo sam, da slušam muziku te vrste, tipa Michael Jackson, Madonna, Queen, Elvis, jednostavno dopala mi se i kad sam malo porasao, kad sam napunio malo više godina, onda sam počeo gledam spotove Michael Jacksona, da skidam pokrete i prosto zaljubio sam se u tu vrstu muzike i u taj ples. Posle su došle imitacije, skidanje koreografija, skidanje slika kostima, pa pravljanje kostima, da dovedem je kako to do savršenstva. Michael Jackson je zaista velika pop zvezda. Od nedavno nije više sa nama, no tu si ti da dočaraš njegov način igre, njegov scenski nastup. Da li si već nastupao negde? Nastupao sam na mnogim mestima, sve to počelo kroz jednu televizijsku emisiju, počelo je neobavezno, međutim pretvorilo se, da kažemo, neku ozbiljnu priču iz prostog razloga što se mnogim ljudima to dopalo, na trenutak ih je podsjetilo na Michael Jacksona i jednostavno nastavio sam to da radim, ali pre svega iz ljubavi prema tome i jednostavno želja mi je bila kada je kralj popa preminuo da nastavim da radim to i nekako da podsjećam ljude na njega, makar to bilo i na sekund. Gde si sve nastupao? Počelo je, s tom jednom televizijskom emisijom, onda su tu počeli neki razni televizijski programi, neka razna takmičenja, počeo sam ozbiljnije se bavim plesom, imam jednu zvaničnu titulu prvaka države 2010. godine u plesu, onda su tu počeli video spotovi, zatim razni klubovi po Srbiji, Crnoj Gori, Bosni, razne emisije, tako da i ljudi me sad već prepoznaju kao imitatora Michael Jacksona iz Srbije. Da li je bilo teško skidati pokrete Michael Jacksona? Naravno, pokušati imitirati takvu jednu zvezdu i tako jednu posebnu ličnost je prosto jako teško, jako zahtevno. Danas neke pokrete moram baš dosta da uvežbam, da se trudim. Treba nekoliko puta odgledati spot, treba vidjeti te pokrete, treba probati ispred ogledala, treba se uvežbati, treba dosta, pre svega da kažemo volja, zatim i fizičke snage i kondicije za tako nešto. Koja ti je omiljena pesma Michael Jacksona? To je teško pitanje, pošto ih baš sve mnogo volim, ali izdvojio bih jednu koja je, da kažemo, najzahtevnija zbog koreografije, a i specifične samo po sebi, to je Dangerous. Mi često inače puštamo njegove pesme. Mnogi ne znaju da je on već sa 7 godina imao svoj bend i počeo da peva. Upravo tako, bio je bend, bila je grupa Jackson 5. Yes. Meni su i danas te pesme jako simpatične i mnogo volim da ih slušam, zato što i tada prepoznali su se njegove muzičke sposobnosti, te kasnije njegove plesne. I danas živi, ne samo i kao pevač, nego on je nekako više stvari u jednom, i kompozitor, i pevač, muzičar, plesač, po meni najspecifičnija ličnost, ne samo kao on, nego i njegova muzika i sve to što on radi, to je nekako, što kažu ljudi, neki te zlatne 80. godine. Naši slušalci će od tebe saznati dosta toga što nisu znali o Michael Jacksonu. On je također jedan veliki čovjek, da kažemo humanitaran čovjek, je puno novca dao u humanitarne svrhe, specifičan stil oblačenja, generalno deluje kao mirna ličnost, ima i nekih knjiga koje je napisao, ali to manje više se znam. Jednostavno čovjek je komponovao mnoge pesme koje ljudi ne znaju, tako da ima puno stvari, mada danas je doba interneta i može se sve saznati na internetu. Da li imaš neke sponzore kada su u pitanju kostimi, nastup? Iskreno da kažem, nemam sponzore, nemam prosto neke ljude koji isto kao ja dele, tu neku moju obsesiju i ljubav prema plesu. Imam i u kući, naravno svi moji u kući, počeo od majke, slušamo Michael Jacksona, tako da neke savete, neke dobronamerne priče prosto dobijam i od njih, ali imam puno ljudi, puno prijatelja koji obožavaju Michael Jackson i tu vrstu plesa i nekako podržavaju me u tome i zajedničkim snagama guramo napred. Našli smo se po pitanju toga, po pitanju plesa, generalno plesa, zato što je ples po meni bolji od sporta i svega, nekako najzdravije telo funkcioniše uz ples i uz muziku. Pa da, to je kombinacija u stvari umetnosti i sporta. Upravo tako, umetnost i sport i prosto nekako kada prođete hajde da kažemo, sat vremena, 2 sata plesa, nebitno sad ko je, da li je Michael Jackson, da li je to neki drugi, prosto zdravo telo, zdrav duh i baviti se plesom je po meni jedna posebna umetnost i prosto moj veliki apel da se ljudi bave plesom, jer je zaista nešto posebno. Meni je drago da je pored svih muzika koje vladaju ovde na ovim prostorima, ima ljudi koji zaista vole da slušaju konkretno tu pop staru muziku 80. Tako da ima te publike.
Da li imaš neki svoj sajt, neke svoje snimke negde okačene, da li planiraš uskoro neki nastup? Što se tiče toga, ima me na Facebooku, tu me mogu naći, ima moja blog strana je samo goranmy.blogspot.com, a moj zvaničan, da kažemo, Website. Internet strana www.vix.com kroz Goran Filipović i tu mogu naći. Što se tiče mojih nastupa, gde sam nastupao, sve to naravno na YouTube-u su okačeni puno mojih snimaka, tako da kogod želi može da stupi u kontakt sa mnom, ne samo da me gleda, nego i da pričamo o Michael Jacksonu, da se družimo. Zaista bi mi bilo drago da što više ljudi se uključi u razne humanitarne akcije, kroz ples, kroz zabavu, kroz druženje. Gorane, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala i vama i puno pozdravljam sve slušaoce vašeg radija i pozivam ih da budu veseli, večito nasmejani. Ako nešto volite, ako nešto želite, samo je bitan plan i program, sve možete organizovati. Sve se može, samo kad hoćete, kad imate dobru volju. Hvala ti još jednom, pa ćemo se čuti nekom drugom priliku. Važi, hvala i vama.